Pred duel sa Jagodincima u redovima Slobode vlada optimizam i rešenost da se gostima iz Jagodine revanširaju za prošlogodišnji poraz u Užicu. Ekipa Jagodine ove sezone gaji evropske ambicije. Biće to duel za fudbalske sladokusce. Sa jedne strane Ranđelović, Tiago, Vasilić, sa druge Stojanović, Arsenijević, Projić, a na klupama dva vrhunska fudbalska stratega Ljubiša Stamenković i Simo Krunić. Publika očekuje dobar fudbalski duel i naravno pobedu Slobode. Iste želje imaju igrači koji će u subotu istrčati na teren gradskog stadiona. Teška utakmica, ekipa Jagodine, što ste rekli, je neugodan protivnik i u prošloj polusezoni su nas dobili u finišu utakmice i sutra nam je šansa da im to vratimo, pogotovo što bi se približili na jedan bod njima, jer oni su četvrti na tabeli, sada 4 boda ispred nas i sigurno da bi nama ova 3 boda dosta značila i iz razloga što posled utakmice s njima imamo ciklus od 4 utakmice gde 3 gostujemo i domaćini smo Partizanu. Tako da nam je svaki bod potreban i učinit ćemo sve da sutra ostvarimo pobedu. Ova utakmica će biti prekretnica u ovoj polusezoni. Ako dobijemo ekipu Jagodine, prići ćemo i na bod. Jedna kompaktna, dobra ekipa. To očekujemo i nas i mislim da svi koji dođu sutra na stadion imat će šta da vide i uživat će u fudbalskoj predstavi. Trener Ljubiša Stamenković na sutrašnjem meču neće moći da računa na Stojana Pilipovića koji ima problem sa kartonima. Nekoliko igrača tokom nedelje imalo je problema sa lakšim povredama, ali će svi oni biti u kombinaciji za subotnji meč. Teren je u dosta boljem stanju nego u prošlu nedelju kada je prvobitno trebalo da bude odigran duel ove dve ekipe. Uslovi su tu, sve je spremno za duel koji privlači veliku pažnju ne samo užičke, već i celokupne srpske fudbalske javnosti. Sloboda Point Jagodina, subota, 14:30, gradski stadion Užice.